Ćao svima, danas pravimo jedno hrano jelo, u pitanju je ručak sa crvenim junećim mesom i tikvicama, tako da ono što nam je potrebno za ovo su tri tikvice. Od začina imamo crnog bibera, kalijumova ili himalajska so, maslinovo ulje, pola kilograma crvenog mesa, junećeg u ovom slučaju, 2-3 čena belog luka i jedna glavica crvenog ili crnog luka, kao i čaša paradajz sosa. Pa možemo da počnemo. Prvo ćemo da izdinstamo. Ja sam u tavu već ubacila da se ugreje maslinovo ulje. Izdinstamo prvo crveni luk. Nakon toga ubacimo i beli luk, sačekamo prvo da onako bude staklast, da se lagano izmista. Dok se luk dinsta, mi ćemo da pripremimo tikvice i sečemo ih. Ovako po dužini. I sredinu ćemo da udubimo. Znači ove semenke ćemo da sklonimo. Svaku tikvicu, znači ovako, malo udubimo i napravimo prostora, jer ćemo tu da ubacimo mleveno meso. I ponovit ću sa svakom tikvicom isto. Meso je skoro prženo, još koji minut, pošto nećemo da ga dinstamo previše jer će ići u rernu i će biti još neki 20 minuta, tako da sad na kraju možemo da ubacimo prskoklad soli. Malo bibera. Pomešamo. Čašu paradajz soka. Ostavimo tako još jedno 3-4 minute i isključimo ringlu, a uključimo rernu na 200 stepeni. Kao što vidite, tikvice su spremne. Znači, stavimo ih u neku tepsicu, znači ništa ne uljimo, ne stavljamo ništa, znači samo ih poredamo i punimo mlevenim mesom tikvice. Thank you.
meni 20 minuta.